I evo kako izgleda ubrzanje Opel Insignia sa 170 konjskih snaga, 2.0 dizel motorom i automatskim šestostepenim menjačem. Pripremni smo, dajemo gas. Dosta brzo penje, agilan motor, a i menjač lepo radi, lepo menja brzine. Lagan je i za okret ovako na putu, što znači da je dobar i za gradsku vožnju. Menjač, to jest volan, hitro reaguje na vaše komande. Tako da sam sa tim prezadovoljan. U dodatnoj opremi ovaj automobil ima Bose zvučenje, što je dosta kvalitetno i dosta jako. To ne mogu da vam prikažem na YouTube-u, ali možete da posetite moj Instagram profil i da vidite kako izgleda otprilike, ali da možete da čujete kako izgleda ozvučenje u ovom automobilu.